Dobro veče. Zašto već jednom ne odustanete? Zašto stvarno ne ućutite? Zašto ne prestanete? Zašto se ne povučete? Zašto ne shvatate da to više nema nikakvog smisla? Zar niste već razumeli da ste sve rekli 500 puta, sve, nemate ništa novo da kažete, zar ne vidite ko je najpametniji, zar ne vidite ko je pobednik? Čemu se vi uopšte nadate? Kakve su to uopšte televizijske emisije, čemu one služe gde ne dolazimo mi? Kakve su to novine za koje mi ne dajemo intervjue? Kakve su to pozorišne predstave na koje mi ne dolazimo? Zašto to sve ne ukinute pa da svi lepo uživamo? Ma nije valjda, ko nam kaže? Nisam baš sigurna da i oni koji tako govore nemaju u sebi neku svest na što bi ličio život, da se stvarno sve prepusti njima. Zašto ne odustajete? U čemu je zaista smisao javnog govora, čak i ako deluje da je sve već odavno rečeno i da nema ko da čuje, osim eventualno urednika tabloida, i da je najveći rezultat poternica na nekoj od tih naslovnih strana. Večeras u emisiji Utisak nedelje, Dejan Tijago Stanković, dobroveče. Zdravo. Pisac, književni prevodilac, kolumnista Nina. I ako je to uopšte neka titula, to od prošle nedelje, dobitnik nagrade za književnost koju dodeljuje Evropska unija. Pa dobro, dobio sam ja od tvog tate isto nagradu, iz Branko Ćopić. Ja moram da kažem da, evo ja sam sad preskočila da to kažem, ali da mi je jako zanimljivo da u Ninu ispod potpisa, ispod tvojih kolumni, pišu te titule: pisac, prevodilac i dobitnik nagrade Branko Ćopić, koju uručuje Sano. Zato što sam ja bio insistirao. Zašto ti je bilo važno da to piše? Zato što mi tamo sede Dragoslav Mihajlović, Dušan Kovačević u žiriju, tvoj otac, Albahari, i sad mnogo jaka nagrada, koliko je to neka sitna nagrada, u stvari u parama i u svemu ostalom, i u propagandi mnogo ti znači kad ti oni kažu. Već i kad Dragoslav mi juče zvao da mi čestita. Sutra ćemo se vidjeti. Dobro. Ovo je sad bila preporuka, za neke preporuka, za neke ne, vidjet ćemo. Ja baš ću pitam tatu ili čitao. Možda je u tome tajna tvoja nagrada. Dušan Kovačević je čitao i Dragoslav jeste. Pa dovoljno dvojica. Sandra Petrušić, dobroveče Sandra. Dobroveče. Novinar Nina. I od pre dve nedelje i ti imaš još jednu nagradu, znači nagrada koju dodeljuje Nezavisno udruženje novinara Srbije za istraživačko novinarstvo, i ti si dobila za tekst, odnosno za rad na temu cifri i tačnih brojeva zaraženih i preminulih tokom korone. Ja sam dobro i testirana. I testirana. Sve cifre koje su ložirali sam pratila. Je li ti to nešto značilo, ta nagrada? Da, značila mi je, nije mi značila u trenutku kad sam primala nagradu, i rekla sam da se osjećam jako loše jer sam uradila odličan novinarski posao koji nije imao nikakvog smisla društveno-socijalnog, jer nisam to radila da bih uradila novinarski posao, nego da bih ovoj zemlji u toku epidemije pomogla na neki način. Evo tome, dakle, ja sam videla tu tvoju izjavu i to je bio razlog da te pozovem večeras, jer mi je to bilo potresno, znaš, to baš mi je dobro ova nagrada, ali ovo nije imalo nikakvog smisla. Pa da govorimo o tom smislu. Ali su me iza toga pozvali ljudi koji su epidemiolozi, lekari, koji su mi rekli da se oni meni i dalje zahvaljuju jer će jednom te cifre nečemu služiti. Pa mi je bilo malo lakše. Eto, započem. Radoslav Rale Milenković, dobrovečer. Rale, glumac, reditelj i pesnik. I evo sad ću odmah da kažem da smo svi imali lep poklon od tebe. Dakle, poslednja knjiga pesama izašla u martu, pre meseca i po dana. U martu za Svetski dan poezije. Arhipelag. Knjiga se zove Prazna gnezda, je tako? Da. Hvala, Rale, ali evo sad ću tebe da pitam proteklih ili poslednji put kad si bio u ovom studiju, tad sam te predstavila kao člana samoodbrane. Da. Jesi to još uvek? Jesam, ja mislim, to su ljudi koje ja izuzetno poštujem i cenim i volim sa njima da razgovaram, volim da se sretnem. Ja sam i u nekim ranijim fazama samoodbrane, ja sam prosto odlučio da se ne aktiviram politički u smislu stranke, grupe i tako, ali da
da ću uvek, i to znaju svi u samoodbrani, da ću uvek rado javno reći ono što mislim i da, da prosto sa, zajedno sa tim ljudima ja delim puno toga što se tiče viđenja onoga što, što mi živimo ili gde živimo, kako živimo, čemu smo mi kao građani, pojedinci, čemu smo mi zapravo, kojoj smo mi torturi izloženi. I mislim da, da je neophodno, da je, da je nužno da se govori. To su sve ljudi koji, koji govore, to su, to su sjajni, mislim. Ali šta je tvoj odgovor kad se to kaže? Pa dobro, kao, šta sad? Pa govorite jedno isto već 4, 5, 6, 7, 8 godina. Pa ne, šta je smisao? Šta ti ne da da učutiš, pa makar svi govorili da nema smisla? Pa sad tu ima verovatno nečega i u karakteru, i u temperamentu, i u vaspitanju, u obrazovanju, u uzorima koje imaš iš kao mali, u porodici. Ima raznih slojeva zapravo na kojima se to temelja. U ovim konkretnim sada okolnostima i u ovome, ovome što liči na život, ovaj, razlog je da ja ne mislim da je moje govorenje da je manje vredno ili da je uzaludno ili bezvredno dokle god ima jedan da me čuje. Ja uopšte, kako bih rekao, ne mislim da, da je masovnost. Bio sam u Zrenjaninu davno, 2003. sam režirao tamo jednu predstavu, Šumu Ostrovskog, i onda sam između dve probe stalno odlazio u crkvu. Bila je zima i pop je, gledao sam kako on večernje počinje i budu dve babe, jedna baba, tri babe, jedan deda. Ja to sve gledam, ali on svaki kutak okadi. Mislim, to je služba. Tvoje je da, da služiš i da se moliš. Nije tvoje da pobeđuješ. I ja, ja mislim da, da uopšte misliti o tome da li ćemo pobediti, da li nećemo, nije uopšte tema. Tema je da kažemo pošteno, utemeljeno, onako kako mi, ono što mislimo i onako kako osjećamo, što osjećamo kad pogledamo sve ovo što je nekakva simulacija društva. Dejane, kad sam sad prilistavala ove tvoje kolumne, onda sam našla jednu od pre dve godine, dakle 2019. Protesti su u toku, ti pišeš kolumnu u kojoj zamišljaš da si se zaglavio u liftu sa predsjednikom Srbije i šta bi ga ti pitao u tom liftu ukoliko biste se zatekli u toj situaciji. Tada ti vidim da gledaš kao da sam nešto pobrkala. Ja se ne sjećam toga. Evo, ja ću da te podsjetim. Ali ja sam mnogo pišem, ja sam skribom, ali ja strašno puno pišem. Dakle, tvoja ideja je bila da bi ti njemu rekao, da bi ga pitao da li je on svestan da koliko je polarizovano društvo, šta on misli da treba da se desi, da bi on prihvatio da razgovara sa tim ljudima koji su na ulici umjesto što ih vređa, a da pišeš ti tamo da ste kojim slučajem bliski, da bi mu rekao da zapažaš da je umoran i da bi ga pitao zašto danas zašto mi tata ne ode? To kaže, kaže ovaj čovek, ja gledam, kaže on izgara, on je umoran, ali očigledno mu nije dobro, kaže, i nešto kao da će da eksplodira jednog dana, a ja mu tad kažem da smo mi prijatelji, ko što nismo i nikad nećemo ni biti. Mada sam u stvari njima prijatelj, pošto kad dođe vreme lustracije, ja ću biti prvi koji će tražiti pravedno suđenje. Uvek ću tražiti pravedno suđenje za svakoga, pa čak i za njih. Ali se li neko pominju... Molim? Od ovih koji sada pominju lustraciju, svako se zalaže za pravedno suđenje. Ne znam. Ne, ja ću sam, sigurno, da, ja sam okay. Njihov prijatelj. Dobro. Ja ću tražiti pravedno suđenje. Dobro. Sigurno. Ali, ovaj, i mislim, zalagati se za to, jer to svako od nas ima pravo. A za to u liftu je bilo, ja mislim da su se oni već napunili dovoljno i da mogu, brate, da idu u Brazil, toliko bi mu tamo lepše bilo. Znate koliko bi nama bilo lepše nama bez njih ovde, da nas puste, da se mi nekako dogovorimo ko će drugi da, da vodi državu, jer država je ugovor između one građani, kad, ti kad se rodiš, ti imaš neku državu i ti se ponašaš po pravilima tog društva i mnogo je zgodno kad znaš pravila.
A kod nas se pravila ne znaju. Kod nas više nije ni vladavina prava. Kod nas više nije ni pravna država, što je bio i SFRJ i Treći Rajh. Su bile pravne države, jer su oni imali loše zakone, pa su ih sprovodili. Mislim, super zakone, oni važe samo za nekog. I glavni naš problem je o tome što država ne vrši tu svoju funkciju. I u ovom trenutku ja mislim da bi jedna stvar oko koje bi trebala opozicija da se okupi, ne opozicija, svi da se okupe građani, je da pitamo gde je Zagorka Dolovac, da je oteraju s tog mesta, očigledno nekompetentna, i da dovedu onu Rumunku što je tamo zavela red kod njih, ni po babunim bostričima, samo da sude po našim zakonima. Ali evo sad, podsjetit ću te na to, dakle, to je bila tvoja tema, znači, pre tri godine, 2018. Ti pišeš o tome, nama treba zakoni, nama treba vladavina prava, nama treba... Samo nam to treba. Ali u ovom tekstu koji sam pomenula u ovom liftu, dakle, ti u tom trenutku imaš iluziju da je moguće razgovarati sa predsjednikom. Uopšte postoji ta situacija... Nemoguće i neisplativo, pošto kogod se s njima uhvati posle na grabusiju. Evo, neću da pominjem imena, ali znamo svi kogod je popustio, nešto su ga podmitili, nešto su pokušali u stvari ili ga drže u šaci, ali kogod je s njima se uhvati u kolo, osim njih nekoliko je na grabusiju. Vidiš bilo kakav pomak, evo, u poslednje tri godine, u poslednje četiri, u poslednje dve, kad govorimo o tome, o vladavini prava, o zakonu, o... A što se tiče zakona i vladavine prava, sve je očiglednije da je pravda selektivna i da za mene, tebe, neko... U mnogome, ja govorim, i ja sam verovatno privilegovan u odnosu na neke ljude. Neće mene da hapse zbog nečega što hapse nekog siromaha. Znate, oni se iživljavaju na običnom svetu, a svoje puštaju, ovaj ubije devojčicu kad prolazi, ništa kao. Je tako? Što me gledaš? Ne, razmišljam o tome ako kad se to govori oni se iživljavaju na običnom svetu, ali taj običan svet izgleda jedini nema ništa protiv. A Rumuni su se skupili pola miliona da podrže tu ovu ženu. Kako se nešto na š zove, Češanu. Aha, ove Rumunske. Oni su tužioci. Kad je ona krenula, a tužilac ima instrument kojim može da uhapsi koga hoće. Znači, svako koga sad pomenimo našim državljanima i nedržavljanima, on ima instrument da može da uhapsi koga hoće. Naravno da se to nije dopalo onima koji imaju puterno na glavi, ali 99% građana misli da zakon treba da se sprovodi. Čak ne ni strog, samo da se sprovodi. Svaki simptom koji mi budemo večeras pomenuli, svaki simptom koji mi budemo videli večeras na predlozima, da je Zagorka radila svoj posao, to tako ne bi bilo. Aj se kladimo, će tako bude. Neću da se kladim, Sandra. I opet, pošto sam rovarila danas to da bi videla koliko smo pričali jedno isto i da vidimo šta se pomenuo, onda sam našla jedan naš razgovor iz 2017. gde ti kažeš da si prvi put ozbiljno razmišljala da napustiš novinarstvo. I da je razlog bio taj što si odjedno shvatila da ti jedino, kad hoćeš da napišeš tekst u bilo čemu, da jedino što treba da slušaš po ceo dan je šta o tome kaže predsjednik Srbije. Da. Šta se promenilo? Promenilo se to što ja nisam više u poziciji da nešto drugo počnem da radim. U godinama sam kad mogu da radim samo ovo, nemam baš kondiciju da odem i da kopam njivu ili ne znam šta se već radi da bi se pobeglo ovaj iz ovoga sveta i da bismo kod Kundere nepodnošljiva lakoća postojanja se izmestili iz svega ovoga. A drugo, mislim da želim da ipak život proživim osjećajući se udobno u svojoj koži, ja mogu to da radim samo ako budem radila ono što umem da radim. Ovo umem da radim, da li to ima smisla ili nema smisla, ne znam, ali bar se ja sama sa sobom dobro osjećam dok to radim. Ne, nešto kažem. Taksista mi je jedan rekao veliku mudrost. Kaže, ovoj zemlji će biti dobro kad svako bude radio ono što zna. Ja imam ogroman utisak da užasno veliki broj ljudi koji obavlja funkcije ovde nema pojma šta radi, ni tih zanima. Ali da bi ti radio ono što znaš i da bi ti radila svoj posao, onako kako veruješ i kako jedino može da se radi taj posao. Dakle, koliko si ti
poslala pitanja, upita, pisama, zamolnica ministarstvima zdravlja, ovome i onome, i da ne dobiješ nikad odgovor. I da svi odgovori mogu da se dobiju samo od predsjednika Vučića. Dakle, da li je to atmosfera u kojoj bilo ko može da radi ono što najbolje zna, na najbolji mogući način? Od predsjednika države smo mi dobili odmah sve odgovore. Samo što nam je svima bilo jasno da to nisu tačni odgovori. Onda idemo drugim putem da vidimo šta je istina. Radila sam 10 meseci, 10 sati svaki dan. Ja više i ne znam koliko sam radila i koliko sam pisama i koliko sam puta zamolila poverenika da mi neki predmet, ubila sam se u svemu tome. Ne možete, ogromna dokumentacija, jer to je zahtev na zahtev, žalba na žalbu, rešenje za izvršenje, onda se i izgubimo. Niko od nas ipak nije pravnik u novinarstvu, ili bar malo je nas, da bismo znali na koji način možemo uopšte da to okončamo. I onda kada idemo do tog nekog kraja i kada poverenik odradi svoj posao, to je institucija koja radi. Za divno čudo ta institucija i dalje radi i nisu je uništili, onda se dobije da se kazni, recimo, Institut za javno zdravlje Vojvodine, mora da se napiše kolika će kazna biti, onda se piše Trezoru i kaže koliki je njihov budžet bio u godinu dana da bi oni kaznili s 10%. Onda Trezor kaže nemamo taj podatak. I onda mi više ne možemo da kaznimo instituciju zato što u ovoj državi niko nema podatak koliko jedna državna zdravstvena institucija ima budžet i onda nema kazne i ja ne mogu da dobijem podatak, a oni ni na koji način neće biti sankcionisani što mi ga nadaju. Ili imaš ti neki optimizam i neku ambiciju da će to da se promeni? Da li ti imaš da svaki put kad pošalješ tamo taj e-mail da misliš, a možda će danas da odgovore? Da, promenit će se. Ja sam imala situaciju, ovaj konkretan tekst na kome sam dobila nagradu je bila situacija gde sam ja poslala zahtev za koji sam očekivala da nikad neću dobiti od Gradskog zavoda za javno zdravlje Beograda. To je bilo u trenutku kada je KON, ako se sećaš, izjavio da je umrlo 2 puta više ljudi nego što je zvanično prijavljeno. Onda je on to porekao. Meni je već iscurilo vreme kada je zavod trebalo da mi dostavi podatke i već je trebalo da pišem žalbu kada je meni stigao odgovor na sva pitanja plus to što je KON rekao što ja nisam pitala. Potvrda da je on rekao istinu kad je rekao da je to bilo 2 puta više smrti nego što je zvanično objavljeno. I onda sam shvatila, neki ljudi su sedeli u tom zavodu, brojali, radili svoj posao, neko im je rekao tišina, e, neću da ćutim. Ovo ću dati, na tome sam radio, ti ljudi su umrli i hoću da se zna. Ne znam ko je čovek koji je meni to poslao. Ali znaš ko je čovek koji je rekao tišina? Da, to znam ko je rekao, mislim, taj čovek je utišao KON-a. Čovek koji je rekao tišina, mislim, ako je KON to izjavio, pa je se pojavio Vučić iza toga i rekao je, on je mislio na opštu stopu mortaliteta, a ne koliko je umrlo u Beogradu, a ovaj kaže, da, to je bila opšta stopa mortaliteta. Pa onda znamo koga je utišao. Šta je, gde leži tvoja nada da će stvari da se promene? Pa nemam ja nadu da će stvari da se promene. Moja nada leži u snazi svakog od nas da izdržimo. Ovo, ja ne imam problem što je, mislim, nije to oročeno. Ne znamo u stvari. Moja nada leži u istoriji, leži u nečemu što je mehanizam sveta, što je taj točak koji u dijalektici. Mislim, moja nada leži u dijalektici da će jednom da će sredstva kojima se ovo sve obavlja biti nedostatna, nedovoljna za ono što je zapravo supstanca i što se događa i da će morati da se promeni, ne znam kako, možda i na gore, ako uopšte gore postoji. Ali ne vidim takve stvari da će sada neka partija da mi reši problem. Meni je najveći problem taj nedostatak svesti i s druge strane to poprostačenje i jedan strašan
sunovrat zapravo opšte kulture, opšte nivoa razumevanja to kakvi maturanti stižu na fakultet, s kim se voziš u autobusu, s koga srećeš na ulici, šta čuješ u kafiću, ti razgovori koje vode ljudi koji su budućnost i nada, trebalo bi da budu neka nada. Nemam neku nadu, ja osjećam se potpuno apsurdno, onako kamijevski, po modelu zna i ne nada se. Ali, ja verujem da znam čemu prisustvujem, ali nemam ni jedan, mogu da izmislim ili da želim, ali ne mogu konkretno da kažem, e, to će biti bolje zato što neće biti bolje. Neće biti bolje, jer je, ne znam, bit će bolje jednom, ali neću ja to doživjeti. Ali podsjetit ću te da si u nekom trenutku pre 2 godine, recimo, da si citirao i da je to ušlo u nekakve konkurencije za izjave godine. Da si ti citirao Siorana i da si se pozivao na njegovu misao. Citiraj ti ako je... Pa ne znam, vjerovatno je reč o tome da... O ko nije spreman da umre od gladi. Da, ne, mi nismo spremni da mislim, umremo od gladi. I tu je problem. Dakle, samo da citiramo, da ti lepo kažeš šta je rekao. Sve naše nevolje dolaze otuda što nismo spremni da umremo od gladi. Ali Siran je, kako bih rekao, vrlo pesimističan filozof i način na koji je video i razumeo svet i ljude u njemu. Ne znam, možda bi stvarno, ili će možda, ne znam, možda će biti, možda mora taj točak tog velikog mehanizma da obrne ceo krug i valjda mora da se ne ratom, nego verovatno pohlepom, prostaklukom, bahatošću, neznanjem, da se nešto uništi da bi se nešto novo započelo. Ne mora to biti uvek oružana sila i kako je rekao, barut. A kad kažeš prostačenje, gde vidiš prostačenje? Vidim ministra koji gradi puteve i tunele. Vidim skupštinu. Vidim predsednika. I slušam. Ja gledam vest. To su pre svega prostaci i neznalice. Teški. Neznalice. Radi se o tome da ljudi... Ja sam to govorio uvek. Nisu ni ovi pre bili velike znalice. Nije onaj, sećam ga se, neki Kolesar. To je sad neki genije biznisa i privatizacije. Kako bih rekao, to je samo pitanje bahatosti i jedne uzurpacije zapravo prava da ti odlučuješ, prodaješ, uzimaš, nasipaš, da teraš pacove i narkomane, da zidaš neke kule, mislim. Ali to je sve okej, nego samo kad bi to bilo, ako može, bez lex specialisa, a i ako već mora, onda bar da vidimo troškovno, da vidimo čije je to. Ja neću da pričam o tome koliko je spomenik odvratan. Mene zanima zašto ja ne znam koliko taj spomenik košta. To je od naših para, to su naši zaposlenici. Ja, mislim, ja sam im davno svima dao otkaz. Ja sam ih otpustio. Ne mislim da treba da se pravimo, kako bi rekao, nezainteresovani, zato što neke neznalice nešto upropaštavaju. Ne, ali s druge strane, oni i ne znaju bolje. Oni i nisu tu da bi nešto učinili. I stanje sveta nije, kako bi rekao, ne ide nam na ruku. Opšta pohlepa, opšte materijalna ta neka groznica. Ali svejedno postoje države u kojima nekakav sistem u stvari omogućava da društvo funkcioniše. Ja samo mogu da zamislim, malo sam proveo sam više puta po nekoliko meseci u Švedskoj, na primjer. Samo mogu da zamislim kako bi tamo bilo kad bi neko rekao, ne možeš da znaš koliko košta spomenik. A taj spomenik, po carinskim papirima, to želim da kažem. Preksine smo bili i igrali smo Romčevićevo pasivno pušanje u Vranju. Oni imaju novo pozorište. Projektovalo ga je iz Vranja neki biro. Predivno je pozorište. Po meri grada, novo, opremljeno. Ja pitam koliko košta? Kaže 3 miliona evra. Sa prećutnom, ali neću da ružim te ljude, podrazumevajući da se vjerojatno tu još malo nešto i ugrađivalo, ali neka je 3 miliona.
Mi kroz carinske papire za spomenik koji je, mislim, odvratan, mi kroz carinske papire znamo da je najmanje 18 miliona. 6 pozorišta, novih, opremljenih, 6 hramova kulture, duha, identiteta jednog naroda je tamo izliveno u neko jaje i žiri i šta je, nije važno, i jeste mač, jeste krst. To je nedopustivo da mi ne znamo koliko to košta. To, mislim, meni je to problem i zato ja ne vidim nadu konkretnu sad ko će to. Ali promenit će se sigurno, jer je svet, jer, mislim, dijalektika je zakon sveta. Ali, Den, ovdje mi je zgodno da te to pitam kad Rale kaže ne može da zamisli šta bi se desilo, pa ne znam koju si ti zemlju naveo. Švedsku. Ja sam tamo proveo neko vreme. Šta bi se desilo u Portugalu gde... Ne, to je nezamislivo, pošto tamo svako radi svoj posao, ako ne radiš, onda te uvate pa te izbace s posla ili te stave na ovo. Mislim, tamo naravno postoji korupcija, s tim šta ta korupcija nije, je negde jako puno sakrivena. I onda ponekad iskopaju. A kod nas je to potpuno stanje svesti. Pa šta? Kao, ja sam, ovo košta toliko, ja ne znam šta. Da Zagorka radi dobro svoj posao ili nije malo da radi svoj posao. Sve bi bilo drugačije. Ali evo, sad ćemo... Za sve je kriva Zagorka. Pa... Za sve je kriva Zagorka. Zagorka je najnegativniji ličnost u tom trenutku, jer je Zagorka ključ kojim oni nas drže zaključeni. A zašto bi mi sad... uopšte tvrdini, to bi ispalo da je Zagorka jedina koja je samopostavljena. Kao da Zagorka jedina u ovoj Zagorku, zemlji donosi samostalno odluke. Kad bi zamenili... Pa ko da je zameni? Ona je isti koji je tu postavio. Rumunka. Mogu dovedu nekog iz Afrike. Nije bitno. Ali, bilo ko. Neko ko nema nikakve veze, koji iskusa državni tužilac. Ali oni bi sebe time bi ugrozili sebe. I onda šta? Onda da govedu i da izađe nas pola miliona da je čuvamo, da je niko ne dira. Znaš, kako bi sutra kao iz Angole avioni krenuli? Jer u Angoli kad je počela gužvancija, ova familija što je bila na vlasti, pa odjednom sestra, pa odjednom tetka, oni su sve vreme imali na plaži avione parkirane. Ono sa pilotom unutra i sa unutra u kuferi potrpali zlato. Kad je počelo gužva, svi su počeli, odmah je bio tutanj. E sad su nju vataju je po Portugalu za pare koje silne ukrala ova čerka od predsednika. Ali ajde da vidimo, ako Rale kaže da on to ne očekuje promene od neke političke partije, kako se stiže sad stvarno, kako se stiže izborima, jer veruješ u izbore, jer veruješ u opoziciju, jer veruješ... Ja verujem u demokratiju i verujem da je to najbolji sistem koji smo mi do sada uspeli da smislimo. I zapadne, ja verujem to da država je servis građanine, da država mora jako dobro da vodi računa o svom građaninu, da država ne može da radi šta hoće, ni pod razumom, da niko ne može da radi šta hoće. Znači, mi vidimo u praksi da može da radi svako ko šta hoće. I sad vidimo kako se to menja. Pa promeniš u Zagorku. Prvo. Pa onda sve ostale, ali ko je problem? Nešto ima lično između teme i zadnje. Nema. Državni tužilac je onaj koji može da blokira svaki proces i ona to očigledno radi. Sve ovo što imamo trgovinu ljudima koju niko ne zove trgovinom ljudima. Ovo što se nagoveštava iz Jagodine. To je direkt trgovina ljudima u našoj zemlji, gde je vlasništvo ukinuto u Sretenjskim ustavom, gde oni kažu svaki sužanj koji svojom nogom stupi na srpsko tlo postaje slobodan čovek. Otud nam došli iz Rumunije Roma onoliko, pošto su bežali tamo kod nas da se spasu. Zato je bio kratkog veka taj ustav, znaš? Pa zato je bio, ali to je naše, mi nismo nikad, ni u Antici Iliri nisu imali robove. Znači, mi smo ovde neko mesto gde nije robovlasništvo prihvatljivi. Ti sad imaš nekog čoveka koji podvodi decu, to je po devedinici 21. veka, trgovina ljudima, to je mnogo gore od seksualnog zlostavljanja, od bulinga, od svega mnogo gore. I odjednom taj čovjek nije u pritvoru. A u pritvoru je ovaj što su guvatili sa jointom, pa kao da ne sakriva dokaze. Mislim, ja stvarno više, toliko je država jedno majka, drugo maćeha. E sad, ako bismo mi hteli da budemo odgovorni i da se zalažemo za tu državu u kojoj
se poštuju zakoni, da li bi, na primjer, Dejan mogao da izgovara optužbe na račun Palme kao da je to nešto dokazano? Ne. Očigledno tu ima neki cirkus i zna se kako se te stvari, to svi imamo u svetu, ja ne znam šta je dokazano, niti me zanim, niti sam ja to. Međutim, u najmanju ruku, cela ta medija, ja sam prevodio 20 godina sudske sporove i to krivicu. I to je užasno zanimljivo. I to, ja sam se načito, počevši od ovih naših Šarića što su švercovali kokaine, pa do ovih što su švercovali, pa do ubistava, pa do smrtne kazne, pa kroz sve sam prošao. To je strašno zanimljivo. Pravda uglavnom ipak za primer nekoga osudi. Mi ovdje imamo masovno izbjegavanje pravde. I onda mi se jadni osjećamo građani nezaštićeno. Kako se osjeća? Ne bi mogao u pravnoj državi da kaže to što je rekao za Palmu, ali ne bi mogao ni predsjednik da kaže ono što je rekao za Belivuk. Jesam ja rekao da je, ja kažem, postoje nagovešta i postoje indicije. Postoje indicije, postoje optužbe. Za to mora naravno, da reaguje. Naravno. Ja nisam rekao da je neko tu trguje. Naravno, ja kažem, da postoje treba indicije da se reaguje za ozbiljno krivično delo. Indicije postoje, indicije su dovoljno jake da bi možda mogu i da bude u pritvoru dok se ne istraži. Ne samo to, nego ono očigledno utiče na svedoke. Sada, da li postoje indicije ili ne postoje indicije, ali neko tu utiče na svedoke, oni menjaju iskaze. To nigde ne bi prošlo. Dobro. Ali kod nas je situacija takva da smo svi u poziciji da moramo da optužujemo. Ne samo zato što to radi Vučić, koji to radi bez ikakvog dokaza, nego što mi nemamo drugi način da plasiramo bilo šta, jer ovde će proći samo onaj spor koji odgovara državi. Onaj spor koji bi trebalo da prođe poput Savamale, poput Jovanjice, poput svega ovoga što se dešava, to nije interesantno. Znači, mi smo u obavezi da mi budemo tužioci i da mi dozvoljavamo nešto što u normalnoj zemlji ne bi bilo dozvoljeno. Ali kako drugačije da skrenemo pažnju? Ako se držimo tog jezika, da kažem, korektnog, upravo što je Dejan rekao, da moramo naglasiti postoje indicije, nije kriv. Mi ne možemo dopreti do ljudi koji su oguglali jer su slušali 5 dana o mlevenju nekih žrtava od predsednika lično za krivicu koja nije još dokazana. Hoćeš li nešto da dosadiš ili da odemo da vidimo na pauzu pa da vidimo predloge u kojima se govori o svemu ovome što pominje. Što je ova Zagorka nije uradila. Svemu što Zagorka nije uradila. Ne, ništa, ne. Idemo na pauzu. Okay. Mislim, razumem ovo sve, mogu bih isto to da, kako bih rekao, da ponovim, a to je da je uređenost društva i funkcionisanje institucija, to je već sad toliko oveštalo, ali zaista bez toga mi možemo da, mislim, govorimo šta hoćemo. U idealnom, u nekom, kako bih rekao, uređenom svetu, mi ne bismo pominjali Palmu i pritvor, nego bi on bio ili ne bio. Ali ne bi ni on na nacionalnim frekvencijama, mislim, kako bih rekao, držao banku sa sve ovim čankolizima koji su s njim u svakog jutra, neumorno. Mislim, to se ne bi dešavalo. To se ne bi dešavalo. Neki bi sud i tužilac radio svoj posao, pa bi to bilo, mi bi bili užasnuti da se to desilo. I kao ljudi bismo verovatno bili potreseni sudbinom da je neko bio izložen takvoj vrsti nasilja, ali mislim da to sve dalje od toga samo pokazuje u kojoj truleži, u kom gnoju, u kojim pomijama smrdljivim mi u stvari živimo. Dobro, to su sve simptomi. Pa da. To su simptomi. Pa simptomi, to je onako, ali iz truleži, mislim, to je trule. Koren zla je na drugom mjestu. Gde je koren zla? Samo da je u pravosuđu. Izvini, zaboravila sam da znaš. Da, koren zla, a koren apatije i koren ravnodušnosti ili kako god to zvali, nečinjenja, je u jednom razorenom, ne samo sistemu vrednosti, nego pre svega obrazovanje. Da, da. Jer ovi koji se sad rađaju u Narodnog fronta,
u kakvu će školu ići za 7 godina. Smo mi zaboravili onog ministra, onog preplanulog. Smo mi to zaboravili. Jer mi kao da ne čujemo to roktanje. Mi ćemo groktati svi kao što, kako bih rekao, nećemo moći više ni svoj jezik da govorimo, zato što je to, ako pogledaš skupštinu, pa je li to 250 prvaka srpskog naroda i građana Srbije, ne samo srpskog naroda, je li to 250 prvaka? Pogledaj vladu. Pa je li to 20, koliko ih ima, nije ni važno, jesu to najsposobniji? Je li Toma Moma, je li taj čovjek, šta on može da radi osim da vodi neku firmu, neke vodi? Kako on može u moje ime da gradi tunel? On čovjek je, mislim, kako bih rekao, ne, mislim, on to je neka srednja stručna sprema, bežanje s časom. Šta on zna? Šta on to zna? Šta ti ministri znaju? Šta to Zoka zna? Šta to Brnabićka zna da povede jednu zemlju, vladu jedne zemlje koja uzima sve ono što se sliva u budžet jedne zemlje i to raspoređuju? Šta oni to znaju o svojim resursima? Ne znaju ništa. Ne mislim ja da je to ključno. Ja mislim ključno da ona radi najbolje što može, sve bi bilo u redu, ali po zakonu. Pa ne, upravo se radi o tome. Ona ne poštuje zakon. Da ona nije, kako bi rekao, kompetentna za posao koji radi. Mislim, radi ga nesavesno. Nesavesno ga radi. Gala, ja mislim da se oni u vaše ime ulizuju. A zna se ko te poslove izvodi. Sve u redu. Bar su jedan deo obaveze preuzeli na sebe. To je samo malo na stranije. Ali, kako bih rekao, bolesno. Mi smo u ozbiljnoj bolesnom gnoju, sepsi. U jednoj sepsi, institucije su u sepsi. Radimo pauzu. Počet ćemo ovu nedelju nečim zašto može da se kaže da je novo. A novo je izvinjenje predsjednika Češke. U lično ime ili ne, skoro pa da je sve jedno, makar što se tiče nas. Predmog broj 1. U svoje ime želeo bih da se izvinim za bombardovanje tadašnje Jugoslavije. Talleyrand bi rekao da je to bilo gore od zločina, bila je to greška. A ja bih voleo da kao čovjek zamolim srpski narod da nam oprosti. Bili smo poslednji koji su dali saglasnost i očajno smo tražili barem jednu zemlju da se s nama poveže i da bude protiv, ali ostali smo sami. To je bio nedostatak hrabrosti. Ovim sam rešio svoju dugogodišnju traumu, jer Kajin je oslobađen. Šta je na to rekao predsjednik Srbije, predlog broj 2? Danas je divno biti Srbin i građanin Srbije u Hagu. Podsvest. Teo kažem u Pragu, ali valjda sam 1000 puta pominjao Hagu u životu umjesto Praga. Prag je mnogo, mnogo lepši, 1000 puta lepši od Haga, verujte mi na reč. Dakle, a nemam ništa protiv Haga. Kao grada. Ali to mi je kao kad vam u izdaji pričaju i o Hagu, pošto sam video danas, kaže, kako Vučiću pada na pamet Haga, ne Prag? Zato što smo mnogo muka prošli kroz Haga. A se čudim da vama ne pada, ako ni zbog čega, zbog griže savesti. Jer ja nisam u torbama i kesama isporučivao po kilo srpskog mesa bilo gde kao što ste vi. I još vi meni da držite pridike. Nijednog Srbina nisam isporučio Haškom tribunalu, a vi ste ih na kilogram isporučivali. Jedan prijatelj je rekao predsjedniku da mu se čini da je malo preterao sa ovim kilogramima i ćevapima. Da vidimo šta je njemu odgovorio predsjednik i kako je razumeo taj prijateljski savjet, predlog broj 3. Jer sam primetio da su ljudi govorili da sam preterivao. Čak su mi neki prijatelji rekli zbog nastupa na prvoj televiziji da sam preterao, da prosto nemoguće da je neko tražio ćevape, zašto sam morao takve metafore da koristim. Šta se krije iza toga? Samo sekundu. Dakle, ja nisam pravio nikakve metafore. Želim ljudima u Srbiji da kažem da sam bio vrlo precizan.
ti ljudi su tražili ćevape od ljudskog mesa. Ja sam upotrebio imenicu koju su tu ljudi upotrebili, koja će postojati i u sudskom postupku. Dakle, ti ljudi nisu rekli dajte nam mleveno meso, ti ljudi su rekli dajte nam ćevape. Ja sam samo ponovio ono što mi znamo, što imamo iz istrage da su oni govorili, postoje ljudi koji govore o tome. Dakle, ja nisam ništa preterao, samo želim to ljudima da kažem. Nisam se uživljavao ulogu da nešto izmišljam, dodajem ili preterujem. Ti ljudi su stvarno pravili ćevape od ljudskog mesa. To klanje je bilo takvo da su sečivo sekire koristili na najjeziviji način, mučili ljude da dugo ne umru, a onda gledali da ostanu živi kad im odsecaju delove tela, bar neko vreme. Da, bilo je ovo nedelje prilično ličnih ispovesti predsjednika i u predlogu broj 4 ovo bez svake ironije jeste potresno. Predsjednik govori o svom odnosu sa roditeljima i o još nekim stvarima predlog broj 4. Čitam to, gledam to i kroz te fokus grupe, krizne grupe, razna čuda. Kaže naš narod, nije nam Vučić simpatičan. I 90% ljudi ja nisam simpatičan. I s majkom kad razgovaram i s ocem kad razgovaram, mi baš ne pokazujemo previše emocije. I nisam ja, naravno se volimo i naravno da smo u najbližim odnosima, ali se trudimo da ne pokazujemo emocije, takvi smo. I ja nisam neko ko je dopadljiv ljudima, ali ljudi na kraju kažu, taj čovjek nešto radi, radi svaki dan. Ja sam ljudi, nisam neko ko je najboljeg zdravlja, ali sa tako visokim pritiskom ja sam juče bio u Beogradu, Ljubljani, Briselu i Pragu. I u svim tim gradovima sam imao sastanke. Pa samo mi pokažite kad je to bio slučaj u novijoj istoriji. Jedan mi dan njihov pokažite. A nemojte da vam pokazujem radne liste da su dolazili na posao u 10:30, odlazili u 12:15. To znamo. Po moje posljednje pitanje je vama kao ocu, ne kao predsjedniku Srbije. Kada pročitate da to što ste napisali na Instagramu da u inat svima volite svog sina... Ne, nisam tako napisao. U inat svima ste napisali, jel tako? Ne, napisao sam u inat svima uzvičnik Danilo, zapeta, volite tata. Uzvičnik ili tačka, ne mogu se setim. Da. To su dve različite stvari. Za one koji znaju šta znače znaci interpunkcije. Bio je predsjednik i u Prijepolju, i u Priboju, i u Sevojnu. Da vidimo šta je radio u Prijepolju, predlog broj 5. Ema jedan mali problem. Reci i Bajatovića da mi dovede odmah. Da trče bre Kojiću. Predsjedniče, imam ja mali problem. Samo da mi radim u komunalnu, pod ugovorom sa stavno, otpuste me, po 2-3 godine ne radim. Pa me vrate. A živim sam, siromah sam. Samo tražim da mi daju rešenje za stavno. Kako ti ime? Tahirović Merzan. Odakle si Merzan? Odavde, gospodine, iz Prijepolja. Ni roditelja nema. Nemoj da plačeš. Ni roditelja, predsjedniče, znači nema nikoga. Nemoj da plačeš. Nemoj da plačeš, Merzan. A ti samo da mi daju, gospodine, predsjedniče, da radim. Ne tražim kvantelar, ne tražim... A ti radiš na određeno vreme. Na određeno radim. Da nije bilo gospodina Vladimira, ovoga Vabića, ne bi ne radio. Ljudi ne daju posao stalni. Molim vas, samo obećajte da mi daju stalni posao. Oni imaju inače, oni inače imaju bolje stanje sa dugom nego mnoge opštine. Znači, molim vas, predsjednik. Samo malo. Merzane, saslušaj me sad, razumeo sam. Tvoj problem nam je ovdje najmanji. U poređenju sa 40 miliona evra za gas, to nam je najmanji problem. Ali neću da opterećujemo opštinu u budućnosti i komunalna preduzeća da ne mogu da isplaćuju svoje obaveze. Ako mi damo, ako mi obezbedimo da sve dospjele obaveze platite, znači tih prvih 250 hiljada evra, damo to, možete li da preuzmete jednog radnika da ga imate na stalno, ali da ne pravite veći deficit? Može. Dobro.
Brzane, drago mi je što sam malo pomogao. Hvala, i što ćete sutra pozvati u opštinu. Živio mi 100 godina, predsjedniče. Ivan Čer, koji je ovdje izvana, je diplomirani psiholog. Završila je psihologiju u Novom Sadu i već dugo godina čeka posao. Radila je na Zlatiboru 2,5 godine, putovala svaki dan od Prijepolja do Zlatibora. A koji posao si ne hoćeš? Ajde, Bajatoviću! Ja bi ga zamolio. Ne može, naučio na Audi i ne može peške da dođe. Predsjednika našeg. Trči, Bajatović! Sekundarno ti je još 30 i nešto godina. Jesi dobio ovog čovjeka? Evo, telefon je prebazio. Nesi ništa. Ako bi trebalo da krenemo i da nam je potrebno za... Ono, imaš Valjevo i Vranje u budžetu plaćeno za gasovod? Ima to. Znači, to je u redu. Ako nam treba, 75 miliona evra više, ali ne treba nam sve ove godine, recimo da ide 30 miliona ove godine za Prijepolje, Priboj, Sjenicu i Novu Varoš, možemo li ili ne? Razumeo sam šta te pitam. Ajde, ajde. Ove godine krećemo i sad ulazi u plan, ove godine krećemo i 30 miliona evra ulažemo i dobijate gasovod. Dakle, dobijate gasovod, ja mislim da je to ogromna vest i ogromna stvar za život ljudi u Prijepolju, Priboju, Sjenici. Ja ne znam stvarno čemu su ovi građani tapšali, ali znam čemu su tapšali oni koji su gledali film Oaza. Dakle, film Oaza Ivana Ikića prošle nedelje proglašen je za najbolji film 49. festa. Važno mi je da ova imena čujete, dakle, Marijana Novakov, Tijana Marković, Valentino Zenuni. To su tri glavne glumca u ovom filmu, a oni zapravo nisu glumci. Oni su stvarno štićenici doma za decu i omladinu sa posebnim potrebama. Kako su odigrali i šta su nam ispričali, morat ćete da pogledate film, ali ono što je sasvim jasno, to je da druge oaze osim ljubavi nema, niti i je ljubav posebna potreba. Dakle, nema niko ko tu potrebu nema. Predlog broj 6. E tako. Kako ti se sviđa novi dom? Ne sviđa mi se. E zašto? Želim da se vratim u stari dom. Pa to ne možeš. Ja ću da pobegnem. A gde ćeš da pobegneš? Kod majke. Kod majke? Da. E, zvala me. Zvala te? Da. Stvarno? Stvarno. Ja nemam broj. Ona te zvala? Da, ona me zvala. Ja sam nu. A šta ti je rekla? Da idem kod nje. Stvarno? To ti je rekla? To mi je rekla. Stvarno? Da. Šta ti je rekla? Šta ti je rekla? Ne mogu. Ne znam da li je tema Eurovizije tema kulture. Ono što znam je da se dobar deo javnosti prošle nedelje bavio Eurovizijom. Dakle, naše predstavnice su ušle u finale i tamo osvojile 15. mesto. Da li biste vi izabrali baš ove devojke da vas predstavljaju ili nekog drugog? Nemam pojma. U svakom slučaju, ovako izgledaju naše predstavnice. Predlog broj 7. Ja ne znam da li ima neke pesme koje bi ubedljivije predstavila
Srbiju bilo gde na svetu, nego ona sa refrenom lažovi iz opozicije, mudri Aleksandar Vučić i ono čuveno nije mi fotelja prioritet. Dakle, Nebojša Stefanović posle pauze od nedelju dana, dok se nije oglašavao, setio se pobedničke pesme koja osvaja svačije srce, a naročito predsednikovo, predlog broj 8. Nisam nikad učestvovao u bilo kakvim aktivnostima koje bi ugrozili niti predsednika Vučića, niti članove njegove porodice. Da li sam pravio greške u svom radu? Sigurno. Dakle, za svoje greške sam uvijek spreman da odgovaram, ali hoću da vam kažem da budem u fotelji večito, niti mi pada na pamet, niti je to za mene prioritet u mom životu. Već dugo slušam najneverovatnije laži koje o Aleksandru Vučiću, Srpskoj naprednoj stranci i meni plasiraju Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Boško Obradović i njihovi razni Aleksići, Tepićke i slični megafoni. On dodaje da mediji za koje tvrdi da ih opozicija kontroliše svakodnevno spekulišu o odnosima unutar SNS-a i njegovom odnosu sa Vučićem, te da zlonamerno plasiraju izmišljotine kako bi prikrili svoje milijarde. Zato želim da poručim građanima Srbije da ne postoje nikakvi prljavi poslovi o kojima bi neko govorio kako to navedeni lažovi iz opozicije očekuju. Isto tako želim da poručim građanima Srbije da budu mirni i spokojni, jer sam potpuno siguran da je Srbija na čelu sa Aleksandrom Vučićem na dobrom putu i da su pred nama godine u kojima će naša zemlja napredovati. Da, ajmo malo o medijskoj atmosferi. Predlog broj 9. Ima li još neko pitanje? Ima, kako nema. Ajde, sva pitanja. Pitanje nije baš dobar signal iz Crne Gore. Danas obeležava 15 godina od osamostaljenja. Milo Đukanović nekako opet ima neki ton, kaže da mora da se odupre veliko državnoj kleronacističkoj agresiji prema negiranju Crne Gore. Kleronacističko ili kleronacionalističko? Kleronacionalističko, izvinjavam se, da, to je razlika. Da, Palma nestrpljivo čeka, dakle, predlog broj 10. Poštovani ministri, gospodine predsjedniče pokrajinske vlade, dame i gospodo narodni poslanici, ovaj zakon koji danas imamo na dnevnom redu nosi se od kuće i ono što je najvažnije je to kućno vaspitanje ljudi kako da se ponašaju kada je u pitanju rodna ravnopravnost, kada je u pitanju diskriminacija, kada je u pitanju nasilje u porodici. Ovaj zakon ima širok pojam tumačenja, ali ono što je najvažnije kada je u pitanju nasilje, kada je u pitanju zloupotreba neke moći sa pozicije političke ili direktorske, da se žene ucenjuju ili da žene prijave nasilje u porodici ili neku drugu vrstu zloupotreba gde se žene pronađu da su uvređene, naše sudstvo, tužilaštvo i policija treba to da radi po hitnom postupku. E pa dobro, Sandra, da pitam prvo tebe. U prošlom delu u nekom trenutku si rekla da je ovo pravna država, ne bi mogli da govorimo o Palmi na način na koji govorimo, ali ne bi mogao ni predsjednik Vučić da govori o Belivuku na način na koji govori. Predsjednik često govori da ljudi razumeju i objašnjava nešto ljudima. Da li ti razumeš šta je smisao ovog mlevenja mesa već 3 nedelje bez kraja i konca? Zašto to treba da čujemo? Ne razumem, kao što nisam razumela ni pokazivanje fotografija. Ja imam utisak da je to pre psihološki problem predsednika nego što to ima neku političku vrednost upotrebnu, jer meni deluje kao da
kao voajer koji uživa u gledanju tog horora i sada je on srećan što može da nam ga na neki način prepriča i da bude deo cele te priče. Potpuno mi je iracionalno sve što se dešava u vezi toga. A taj deo sa ćebapima očito ima neki problem, jer mislim, on je iz prethodnih 5-6 godina opozicije optuživao, oni idu u Skupštinu da jedu ćevape. Njemu su ćevapi konstantno obsesija. Evo, Rale, ti se sad smeješ, a verujem da u stvari nije smešno. Ne, nije to, ne smijem se tome, smijem se od radosti zbog jednog duhovitog, kako bi rekao, jednog divnog, u stvari, superiorno, kreativnog, da neću da sad sipam komplimente. Ali tu ima više duha u ovom povezivanju ćevapa, ima više duha nego u svemu što smo videli, izuzimajući prvi predlog, ali u svemu što smo mi videli. Mislim, to je prosto, kako bih rekao, naravno da nije smešno. Ne, ali možeš ti... Meni je drago, jer je važno je, sloboda je samo u prostoru duha. I mislim, mi smo slobodni zato što neko ume to da kaže tako ili da razume. Mislim, to je jedini prostor slobode u prostoru duha. Igrao si najrazličitije likove. Posao ti je i veličina tvog dara u tome da možeš da odbraniš svakog i da razumeš šta neko i zašto radi. Zašto mi ovo gledamo? Ili umeš da razumeš sa te strane? Da, moram da kažem da ja... Evo da dobiješ sad da igraš to predsjednika Srbije i da treba da pričaš o ćevapima i da uživaš. Šta bi našao u sebi? Davno je napisan taj komad. Taj komad je jedan genijalni kralji bi. To je davno napisao. Takav jedan infantilni demon, mislim, postoji i on je značajan zato što je napravio promenu, pošto se svet promenio tih poslednjih godina 19. veka, onda je prosto jedan daroviti gimnazijalac igrajući se, razumevajući iz instinkta, umetnosti stvari instinkta i kako bih rekao, nesvesnog i tako, je napravio jedno autentično umetničko delo. Ovde se radi o jednoj banalnoj, jednoj, mislim, ne beznačajnoj, nego jednoj, sve ono čega se umetnost ili, mislim, čega bi čovjek trebao da se stidi, u stvari, da suzbija u sebi, u stvari, mi gledamo ovo u svim ovim prilozima, ako mogu malo da proširim samo. Ja imam inače kao glumac, imam, sad više i nisam tako osetljiv, ali uvijek sam bio jako osetljiv kad se gluma identifikuje sa lažima. Ti sad dobro glumiš ako dobro lažeš. A mislim, umetnost je i gluma i svaka umetnost i uopšte ljudski duh traga za istinu. Gluma je plemenita, uzvišena umetnost. Didro kaže da je to uzvišeno majmunisanje, ali uzvišeno je. I mi majmunišemo upravo zbog želje da saznamo istinu o nama, o ljudima, o svetu, o svemu. Mislim, otkud uopšte sve ovo? I ja razumijem šta ljudi hoće kažu, kad kažu kojeg je ovo žanra ili ne znam, ali ja kad treba da igram nekog monstruma, igrao sam nekoliko u životu, mislim, to je nevjerovatan izazov upravo da razumeš zašto. Zato što taj monstrum u svakoj dobroj drami strada. Svaka je velika umetnost humana, humanistička, oplemenjuje nas. Mi gledamo monstrume, tirane, ali oni stradaju upravo zbog katarze, zbog smisla našeg postojanja, a to je da činimo dobro. Ovde nema ničeg dobro. Ovde ima jedne, ja ne znam reč za to. To je toliko, moj pokojni tata bi, Đorđe, rekao, to je sve nepismeno, ti čuješ njih, to je sve nepismeno i nekulturno. To bi jedan staklorezac bi meni moj otac rekao da su oni nekulturni i nepismeni. Podrazumevajući po tim sve najgore. Šekspir ima jedan pridev koji koristi uvek kao najveću manu, kao najveću osudu nekoga. To je, kaže, i Hamlet to govori, svi neprirodni.
Ovo je sve neprirodno. Ovo je, ne znam je li to bolesno ili nije bolesno, ali to je neprirodno. Priroda je uzor, savršenstvo i mi kao deo prirode smo remek dela, kako kaže Hamlet. Ovo je bofl, ovo je škart, ovo je škart. Smira. Ovo je škart, ovo je za otpad, ovo je, ne možeš ni da recikliraš, jer ako bi reciklirao, mislim, ja neću da, kako bi rekao, ni ideje, ni stave, kako to da recikliraš? To je beznadežno, to je upropašćeno. Kao što je ovo vreme upropašćeno i kao što je sve to što se tvrdi da je delo je upropašćeno. A da li smo mi svi zajedno upropašćeni? U pa smislu kad da, ovde da, kažemo Dene, ovo je sad pitanje za tebe, znači kad tebi stalno dajem ta pitanja jer ti imaš odmak. imaš rezervnu državu, što ali uopšte ne znači da mi je do te države koja me gleda ko malo vode na dlanu, kao i sve svoje državljane, a mene se baš trude da ne primetim da sam stranac, da sam manjina. Ja stvarno osjećam to, oni strašno paze da se ja osjećam. Plaćam porez i vrlo pošteno to tamo radim i odakle plaćaš porez, odakle si. Međutim, mene njih, ja ne znam tamo ko je ministar. Promaklo mi je, dva put su mi promakli izbori, nisam primetio. Bili su, ja sam bio u Lisabonu, bili su izbori, tek u ponedeljak nađemo one pozive. Mene ne zanima ko je ministar, mene uopšte ne zanima. Oni rade svoj posao onako kako rade, malo traljavo, malo ovako, malo onako, ali ne diskriminišu. Paze, osluškuju građane, vide šta građani hoće, ali im ne podilaze. Vrlo to vešto rade, a to rade zato što oni tačno slušaju kako Nemci, kako Holanđani, kako ove velike zemlje koje svoje građane dobro poštuju i koju građanima shvataju da su oni servis građana, a ne da su građani buranija koje oni treba da muzu i kmetovi. Kod nas je problem, ima onaj Turčin što je napisao knjigu o zašto nacije propadaju. Jedna od tih stvari je da su uglavnom to bile bivše kolonije koje su imale onaj ekstraktivni sistem da se sve vadi iz zemlje, da se odvlači, ništa se ni inventar, nego se odvlači, noći se u prestonicu. Se kaže prestonicu, kapitalu, zemlju koja je glavna. Da. A kako se zove naši su kad se oslobodila naša zemlja i sve te zemljice što su se nedavno oslobodile od kolonijalnog turskog ropstva ili ne znam već čijeg, kod njih se isti je sistem ostao, samo te pare više ne idu ni u Beč, ni u Berlin, ni ovamo, nego kome, pa meni u džep, što da ne idu meni, ono je u Africi, a diktatoru idu u džep, ono je u Africi, najbogatiji čovek na svetu iz Afrike, drugi najbogatiji, samo mi ne znamo koliko su bogati. Ali, mi smo bivše kolonije, to je naš problem. Ali ovo hoću da te pitam, ovo što smo gledali, što nije nikakva novost i što uporno gledamo ovog puta iz Prijepolja, a gledali smo već iz ne znam se koliko gradova svake nedelje, naslov je bio o čemu tapšete. Ali kako bi ti o tome se, to je moje pitanje, kako bi ti mogao da uveriš ljude da ima nešto pogrešno u tome što će predsjednik stvarno da ti reši problem za 2,5 minuta. Ovaj čovek je dobio prošle nedelje posao za stalno. Ova ćerka je dobio, mislim, da. Ne, nego ne znam, bio je neki telefonski razgovor svojevremeno u Sjenici ili negde. Isto sa nekim. Mi ne znamo epilog, ali to je on isto nekim telefonom Kobajagi rešio. Ja sumnjam da je... A ti čak sumnjaš i da je dobio posao, da. Ali ja, evo, ali recimo da je dobio posao, da je uopšte ta, kako uveriti ljude, zašto kad ovaj čovek može stvarno po kratkom postupku jednim telefonskim razgovorom za 2 dana da reši ono što nije rešila ni jedna institucija proteklih 10 godina. I koji argument ti ubeđuješ neko kako u stvari mnogo bolje da ima institucija nego da predsjednik sve obavi za 4,5 sekunde? Koja je argumentacija? Nikad nisu živeli u sređenom sistemu i ja sam se bunio protiv sistema kad sam došao u sređen sistem. Pa bi bilo teško, plaćam porez, nisam znao zašto to služi. Pa sam ja gledao da je izvrdam. Ali s godinama kad ti shvatiš da se tvoj kvart popravio, da je sve bolje i bolje, da svake godine ti osjećaš, onda ti više nije teško ni da plaćaš porez, jer ti uđeš u sistem. Kad vidiš da kad uđeš u sistem da sam uplaćao socijalno, da nisam, da sam izbjegavao, a mogo sam da plaćam socijalno, ja sada za vreme korone bi verovatno imao ozbiljne probleme.
jer ne bi finansijski mogo da izdržim godinu i po dana što nisam radio tamo. Nisam imao nikakve prihode. Osim pisanja. Ali oni su vrlo brinuli o nama. I to nije, oni su ozbiljno brinuli o nama, ono koliko si uplaćivo, toliko su to poslali. Mnogo nas paze, ja i moj komšija tamo sedimo stalno i svaki dan kad siđem, druže, čoveče, mi ovo ne zaslužujemo uopšte da nas ovako dobro gleda. Jer tebe kad te država dobro gleda, kad ti pošalje pismo i kaže da li vam treba pomoć za ovo, ti si u fazonu, čekaj, pa nije samo mama i tata, nego je i država brine o meni. Pa da, ali ovo što sad Dejan govori, to mi sve ovde doživljavamo. Naravno, to proteklih meseci, evo, 3000 dinara za vakcinaciju. Ne, ne, mi ne govorimo o 3000 dinara. Zar se ne brine? Pa čekaj, izvini, briga je ogromna. Mi govorimo o tome da kad nemaš pare, kad da platiš kredit, država ti suspenduje kredit. Mi govorimo o tome da kad nisi, oni vide da nisi zaradio, ne moraš ni da se prijaviš, oni se jave i kaže zašto nisi zaradio. I onda ti daju iz onoga što si ti nekad uplaćivo. Manoliko kako ti treba da preživiš, nije baš da sam bogat, ali za vreme tih nekoliko meseci ja tamo živim od rentijerstva. Nekoliko tih meseci oni su znali koje su u krizi, vrlo su se trudili, u svakom slučaju. Nije to neka idealna država i oni su i ovakvi i onakvi. Međutim, ti vidiš da tu ima makar neka namera da učine dobro. Ja ovde ne primetujem nikakvu nameru. Oni su imali problem istopolnih zajednica, rešila je ova glavna, kako nam se zove, Brnabić, je lešila se uda i da ima deca i sve i nije se uopšte pobrinula za drugi, jer u stvari oni rešavaju svoje probleme tamo. Oni rešavaju, svima je dobro, šta briga za narod, šta ih briga za nas? Teško da, ali ja verujem da većina građana se osjeća da se zaista vodi računa o njima i da nema lepše brige nego ove. Jer treba posao, ne treba posao, hoćeš put, gde je taj put, hoćeš 3 miliona. To je radio i Palma, pa šta smo dobili? Ali dobit će taj prvi posao. Taj prvi koji se nalazi. A on je rekao, ovima tamo je još gore nego vama. Ti iza neće dobiti. Ne može to da traje u beskraj. Ne može. Ako mi naviknemo... Nije to način na koji neko dobija posao. Prvo, to nisu ustavno ovlašćenje predsjednika Republike. Tu se opet vraćamo na ovo. Ne samo zakon. I tu prestaje svaka priča. On može privatno od svoje plate i od svojih prihoda, privatno da čoveku, ako želi, pomogne. Razumem ja to, Raveri. Ovo je jeftina politička propaganda. I jedna potpuno, kako bih rekao, nezdrava situacija. Predsednik države nije taj koji zapošljava ili ne zapošljava. Ja se sećam kad sam bio jako mali dečak, onda sam čuo iz nekih razgovora naših nekih komšija, da jedna žena se žalila u maršalat. Tad se žalilo se u maršalat. Žalila se, nisu joj nešto dečiji dodatak isplatili. I ona je, nju je pozvalo i ona je otišla u maršalat. I neki je primio, neki, ne znam, neki oficir, službenik maršalata i rekao je, saslušao je, ona je jadna se požalila nešto da nije dobila, ne znam šta i tako. On je rekao, dobro, bit će sve u redu, vratite se kući. Onda se vratili kući, nju je čekalo. Koliko je trebalo nekim autobusom ili vozom od Beograda do Novog Sada, gde sam tada živao, nju je čekalo rešenje i sve je bilo rešeno. Ali i to, ako hoćeš, je neka institucija, nek se zove maršalat, jer to kad iscrpiš sve druge institucije kojima se žališ. Ali ovo nije, čak nema tog nivoa nekog dostojanstva da te primi neki uniformi koji predstavlja državu, pa te sasluša, pa ti pomogne. Ne, nego ovde, ovo nema, ovo je gore od Palme. I 3000 za gospođu, i 2000 za gospođu, i koliko, ne znam... Takmičenje gore od gore, ja znam ko je najgori od čega. Mislim da je gore od Palme, jer je posle Palme, sad gledamo ovo, jer je priza. Jer je jedan već potrošio taj recept. Mislim, zato je gore. Sandra, da samo malo obratim na početak cele priče o tome šta je smisao uopšte neodustajanja i ako je smisao tvog posla da radiš ono što znaš i da se baviš interesom građana.
Dakle, ovo je neki trenutak, a pomenuo je malo pre Dejan koronu. Dakle, ovo je neki moment kad mi, ja ne znam da više neko na ulici ima ikakvo sećanje da ima neka korona. Mi slušamo, evo danas smo čuli i doktora Kona, mi slušamo da najverovatnije do polovine sledećeg meseca je sve okej, da vakcinacija ide fantastično, ljudi i sve snage planiraju letovanja sa onim što ti znaš, sa podacima koje ti znaš. Šta je ono što se ti osjećaš svoju dužnost da ljudima kažeš? Uvezala bi, koliko god izgledalo neverovatno, na ovo što smo sada gledali sa tim delenjem poslova i delenjem svega. Meni kompletno ovde sve izgleda kao da to nije politika, nego sekta. I da se ovde vlada kao, mi imamo vođu sekte, mafija, koji opija narod, i na taj način oni funkcionišu, oni ga dižu u nebesa. Mislim da tako se vladaju u odnosu na koronu. Samo ono što je izrekao, ne ono što je realnost. Tako da, ako je izrečena kraj korone, to će prihvatiti cela nacija da je to kraj korone. Ne, nije kraj korone i upravo ti si rekla Kon da je rekao da... Kon je rekao još jednu stvar, ne znam da li si primetila, rekao je da preklinje narod da prestane da dolazi po treću dozu vakcine. Oni koji su se vakcinisali kineskom i koji nisu razvili antitela, oni dolaze i mole. Mi imamo ogroman broj ljudi koji je bez antitela. To su oni ljudi koji su želeli da se vakcinišu, koji su prihvatili to. U redu, bolje išta nego ništa, donosi nam kinesku, pristajemo na sve samo da budemo vakcinisani. Sada su ti ljudi najugroženiji u ovoj zemlji. Jer ti ljudi nisu stvorili imunitet, ovi koji nisu hteli da se vakcinišu, ovoga trenutka dobijaju 3000, još 3000, dobit ćemo vaučere i ostalo, a ti koji nemaju imunitet i koji su to proverili od sobstvenog novca, njima se kaže, idite kući, nema za vas ništa. Kako ćemo mi, ne znajući ko ima imunitet, ja recimo nemam imunitet i sutra će mi otvoriti celu državu. Moraću da uđem u taj autobus u kome više niko ne nosi masku. Moraću da se krećem po samoposluzi u kojoj niko nema masku, jer jednostavno onog trenutka kad se vikne kraj, to što još uvek ta maska kao zvanično važi, ona ne važi. Da, imaćemo mi sada jedan lakši period, ali ne zahvaljujući tome kako je vođena pandemija, nego zahvaljujući tome što ti talasi idu gore-dole. I mi smo sada u padu talasa, onda ćemo vidjeti što će biti dalje. Ali ako govoriš da tebi deluje da sve funkcioniše kao jedna sekta, kako je onda moguće da kad predsjednik kaže vakcinišete se, evo ja sam se vakcinisao, kako je onda moguće da to nije upalilo? Koji je sada rezultat? Koji je procenat vakcinisanih u Srbiji? Koliko sam videla u tom tekstu, na primjer, 18,6 ili tako nešto? To je bilo u tom trenutku koji su revakcinisani, ali sve u svemu mi ne možemo da imamo više od nekih 32% punoletnog stanovništva. Što ne znači ništa, jer se sada spušta na niži uzrast ko će biti vakcinisan. Kako se razume to da ljudi nisu poverovali da treba da se vakcinišu? Zato što ni sam nije poverovao da treba da se vakcinišu. Zato što su pokvareni. Pa da, zato što tu se ne radi o svesti o tome da treba da primiš vakcinu ili o nekim razlozima zbog kojih ne možeš da primiš vakcinu, imunosistem, neke bolesti, hronične i tako, ima prosto kategorije neke. Ne, radi se upravo o tome ja razumijem zašto, pretpostavljam zašto vi mislite sekta u smislu nekakve zatvorene organizacije, samovolje, vođe i tako. Ali u sekti su ljudi zaluđeni vođe. Ovi nisu zaluđeni vođe. Ovo sve je fejk. Nego? Čisto. Ovi su pokvareni.
Kako? Pa nego bi da se zaposle, da zaposlim sina preko stranke, da se ja zaposlim preko stranke, znaju da mora preko stranke. Su nečasni razlozi. To niko ne kaže, ja znam najbolje da ti očistim stan. I to želim da radim. Ili ne znam, da popravim auto, da vozim avion, da gradim puteve. Šta znam? Ne. Nego to je jedna i to je, kako bih rekao, neminovno, jer ljudi vide na koji način mogu da dođu do svoje male sitne koristi. Da ti kao nekompetentan, nesavestan čovjek nešto ne znaš i hoćeš da budeš direktor škole. Hoćeš da budeš, ti pristaješ da budeš direktor pozorišta, a ne znaš. To znači da si pokvaren. Ali sam ja mislila na biračko telo, nisam mislila na mašineriju koja hoće. Razumem. Meni samo nije jasno to nikako da utvrdim, ali uvek mi brzo prođu ti podaci i tako. Da li je broj punoletnih građana koji se predstavlja u ovoj, jer on je nešto 40%, 42%, ovoliko posto, nešto se javljaju neke brojke, sad ne znam šta su kriterijumi. Ali da li je broj punoletnih građana broj koji figurira na biračkom spisku? To mi se ne slaže. Ali to je potpuno... Ne, pa ovdje bi bilo pokvareno da se sad odgovaramo nešto što ne znamo. Ne tražim odgovor sada ovdje, nego hoću da kažem, recimo, meni je to... Nemam nešto mi to... Ne slaže mi se. Ima više na biračkom spisku nego procenat, pa jednačina na 100%. Koliko je 100% punoletnih ako je ovoliko procenata vakcinisanih, toliko posto? Misliš, naše vlasti lažu? Pa, naše vlasti lažu. I to stalno. Mislim, znamo da su lagali brojeve. Sve lažu. Umrlih, mislim. To nije toliko strašno. Mislim, strašno je što lažu. Nego taj način, ta bezočnost, to odsustvo poštovanja ljudi. Su umrli. To ne da je bezbožno. To je varvarski. To je varvarski. To je bolesno. Ali da li u tom smislu opasno, i čini mi se da si ti razgovarao s nekim koji je ukazao na to, da može jednako da bude opasno kad se govore ovakve stvari, nema razloga da imate poverenja, ništa nije istina, kriju vam brojeve i tako dalje, i da bi posljedica toga mogla da bude da ljudi iz tog nepoverenja odbijaju da se vakcinišu, odbijaju da nose maske, odbijaju... Ja koga god znam ko nije za ovu vlast, taj se vakcinisa. Mislim, to je pitanje vaspitanja, pitanje kako bih rekao. To je poverenje u nauku, ili verujemo u nauku, to nije poverenje, ili verujemo u Boga, pa očekujemo da će nam Bog možda pomoći da idemo, da preživimo, iako možda nismo zaslužili. Ali mislim, to je poverenje u nauku, nema veze s ovim. Očigledno je jasno bilo da su jedne izjave naučne, a druge izjave političke. A evo sad da te vratim ponovo na Portugal. Koliko puta se nedeljno pojavljuje na televiziji predsjednik Portugala? Ne, on se kad je sad počela kriza, to je bilo u februaru, martu mesecu beše prošle godine, on je stariji čovek, 78 godina, on je izašao na televiziju, rekao drugari, ja sam sada, idem u karantin, pošto sam ja građanin u godinama, i znali smo da šeta tamo gde šeta, gde ide po kaškajšu, šeta po plaži, sve vreme ima iz daljine se pozdrava s ljudima, ni sa kim ne priča. Znači, on se samo primerom pokazivao. U svakom slučaju, meni je utisak ovoga da je predsednik je otac kao kralj. Kao treba da glumi nekog privremenog oca nacije, prvog među nama. Nije ti ovaj lapsus bio nezanimljiv? Koji? Oca nasilja, oca nacije. Da. Nasilja? Ne, nacije. Kao otac nacije. I on bi trebalo da bude otac, da mi svi na njega... Zamisli ti da ti dođe otac kući, pa preko ceo dan kukumavče na televiziji, kako mu je težak posao, kako ne može, kako vata se za glavu, pa je vređa jednog, pa se žali na drugog. Pa se ponaša kao da je, ne znam,
ozbiljna neka patologija. Zisi ti dođe taj tu kući i ti mu kažeš, tata, pobogu, gde će ti bre duša je? Gde će ti duša? Opet te mi gledaš tako čudno. Ne, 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 pokušavam da zamislim tu situaciju. Nema šanse. Mislim, nema šanse. Pa zato neke očevi ne dolaze kući, da ne bi popili da, to. Da, to ne bi popili to, da. Zamisli, dođem kući teca mi. Mislim, ja sad strepim što će mi kažu deca i roditelji. Stvarno strepim, zato ne psujem, na primjer. A zamisli njega koji izađe i priča će vapčićima i očigledno tu ima nešto što bi mogo neko ko se razume možda malo bolje da objasni. Ali ono što mene ozbiljno zanima, pošto imam stvarno utisak da mnoge stvari prepisujemo od nekih uzora iz nekih zemalja, demokratskih ili nedemokratskih, ali da li neko zna, je li to negde viđeno, ili ima neki predsjednik koji je svaki dan na televiziji uživo najmanje dva sata? Da ne. Je li to ima negde? Nema. U Brazilu, ja što pratim, mislim da su Hrvati tu se malo ugledali, pa su njihovi dva predsjednika se malkice čudno ponašaju isto, evo poslednje i ovaj, oni baš onako umeju da se ne, kao da ne znam šta. I onda mi mislimo da je, i bar Berlusconi, tako, onda mi mislimo da je to normalno. Predsjednik mora da bude prezidencijalno cijelo. Znači, kad stane, da ga ti poštuješ, svako da ga poštuje. Ja mislim da ćemo sada čujemo od gledalaca šta oni misle. Kakav njima treba predsjednik. Dobroveče, izvolite. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, želim. Izvolite. Iz Beograda. Želao bih ima dobroveče da poželim i da se zahvalim na ovim zaista lepim mislima, svežim i ovom nekom pozitivnom duhu koji sam uspeo nekako tu da iščeprkam ove večeri. A ja bih voljela samo da ako možete, nemam pojma ja šta, nego samo da vas čujemo malo bolje. Da li je ovako bolje možda? Aha, odlično. Znači, samo bih htio da kažem, ja sam otac dvoje dece iz Beograda i ja sam nekako veoma zadovoljen atmosferom i rečima koje čujemo od svoje dece i generalno od svih članova moje porodice i ovo je neki dodatak jedne večeri gde mogu da čujem tako neke slične stvari kao na one što sam se navikao. Sve do momenta dok ne odgledam predloge i onda padnem u neki koktel depresije, ludila koji traje onako, popušta me lagano celu narednu nedelju. Glasao bih za predlog broj 5. Možda će ovo zvučati čudno, smatram da je to jedan vrhunski primer nove srpske kulture. Smatram da je ovo jedna multidisciplinarna scenska umetnost koju smo imali priliku da vidimo, jedna minijatura koja ima sve. Znači ima i dokumentarac, i dramu, i divan mizanscen, i neki reality, i neko zanimljivo kadriranje na kraju. I možda je to odgovor zašto se sve manje i manje novca ulaže u umetnost, zato što imamo jednog neorenesansnog umetnika koji misli da je sve. On je i doktor Zeus, i psihijatar, i ne znam, HR i tako dalje, i tako dalje. I mislim da su oni izgubili kompas kao kad snulate devojku na neku glupu laž, tako što kažete da vam otac vozi helikopter prepodne i onda jednostavno morate da nastavite tu laž i na kraju počnete da verujete u tu laž. A mi moramo da isto shvatimo da smo mi izgubili kompas i da moramo da budemo svesni u kojoj kofi ostataka živimo, je tako da se izrazim, da biram reči. Imamo i diplomu, i Jovanjicu, i ovog Vesića koji nas drži kao taoce, i dalje nas drži kao taoce u našem gradu. A samo jedna kratka informacija, on pouzdano znam da je preno 10 godina jedan od gradonačelnika nekog manje grada u Kanadi, nešto, tipa kanadski Sombor, ili tako nešto, dao pozivu ostavku zato što je grad ostao bez struje 15 minuta. Tom nekom informacijom ću završiti svoj monolog i nadam se da će naši najveći problemi u budućnosti biti da li nam škripe brisači i da li nam je neko ostavio flajer u poštanskom sanduču. Hvala vam.
veliki pozdrav i vašim divnim gostima koji imate večeras. Izvolite, sad ste u programu. Dobro večer, Olja, veliki pozdrav vama i vašim gostima. Izglasao bih predlog broj 3. Halo? Da, izvolite. Glasao bih za predlog broj 3. To su ćevapi koji nas muče već nedelju dana, ali tu bi imao jedan mali problem da koji je zadesio nas gledaoce vaše televizije. Hteo bih da mi vi samo kao jedan veliki profesionalac odgovorite šta se to desilo pre neko jutro kad su ona dvojica vaših kolega doveli, da ne kažem sad, kog čoveka na televiziju i da onakav način... Ne znam šta me pitate. Gde ste? Da, ako se prekinu veze, molim vas da ponovo uključite čoveka, ne bi volala da se ni na jedan način protumači da su zabranjena pitanja o ovoj televiziji. Ok, hajme dajte. Dobro večer. Dobro večer, Olja. Izvolite. Ja se izvinjam, znam da ovo verovatno nije bilo namjerno da slučajan bio prekid, samo sam hteo kao gledala stvarno u jutarnjih programa koji gledam vas, svako jutro vašu televiziju, samo sam hteo da postavim pitanje vašu dvojici kolega, oni koji su ono jutro vodili na koju emisiju, da je to stvarno grozno za vašu televiziju. Ali ne znam koje jutro. Ne znam koje jutro i ne znam na što tačno mislite. U sreda jutro, znate, kad je profesor Vuletić bio gost, da ne kažem profesor, to je za njega nije prava reč za takvog čoveka, ali da se onako ismeva jedna porodica koja je doživjela nešto sa onim ćevapima i onim glupostima. Mislim, to je veliki propust, moje mišljenje, vaše televizije, i zato samo kao vi kao veliki profesionalac, a i novinarka Sandra bi tu voleo isto da se ogradite od tih dvojice vaših kolega, ali to je za mene monstruozan čin koji su svi ljudi videli, strašno je, verujte mi. I samo po mom mišljenju ste trebali da uputite izvinjenje u ime vaše televizije i toj porodici svemu što se desilo, a onaj stvarno Vuletić, to je čovek, taj nije normalan, da takav čovjek gostuje na vašoj televiziji, mislim, to je, verujte mi. A stvarno, za ove vaše goste, stvarno predivni su i čovjek stvarno nešto može da nauči, da čuje i da vidi i mislim da su neka treća Srbija koju mi svi očekujemo, verujte mi. Ali eto, desila se taj glupost na vašoj televiziji, ipak to nije za šalu, verujte mi. Kao roditelj imam dvoje dece i odrastao sam na tim utakmicama i stadionima i taj dečko je stvarno ono što se kaže, glupo je da o njemu bilo šta pričamo, ali supruga njegova i njegova porodica to nisu zaslužili da se desi na vašoj televiziji. Da se ismevaju sa tim ćevapima i takvim stvarima, to je mnogo ružno, verujte mi. Ako može samo vaš komentar na to i ništa drugo. Hvala vam najveće i veliki pozdrav vašim gostima. Takođe, hvala, laku noć. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Danilo Minčić iz Pirota se javlja. Pre svega želim da pozdravim sve vaše goste i naravno vas. Glasao bih za predlog broj 5. Čemu tapšete, mislim da beše. Pre svega samo bih htjelo jedno pitanje našem celokupnom društvu koje nas upravo gleda na vašoj televiziji. Samo da postavim pitanje kada smo mi postali toliko mazohistično društvo da trpimo ovakve budalaštine, ovakvu budalu od predsednika. Pa nije fair. Nije fair. Ajmo nekud samo malo drugu reč. U redu. Ne znam kada smo toliko nisko pali da trpimo ovakve gluposti. Ja sam, znate, student mašinskog fakulteta i stvarno ne vidim uopšte nikakvu perspektivu u ovakvoj državi da nas vode ovakvi ljudi, ovakav škart, katastrof. I naravno, samo da pozdravim još jednog gospodina Raleta, veliki mi idol, i vas. Pratim vas svaki nedelje. Lako noć.
Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pa ovako, po redu glasovih, je li tako? Pa mislim da su skoro, osim Oaze, svi ostali predlozi u onom erore, je li tako već jedan predlog? Mislim da smo mi svi odavno u tom eroru, a možda smo i u, bolje reći, nekoj kataklizmi. Međutim, postoje se jedno pitanje, odakle sve to, to jest da li mi pristajemo na sve to, jer... Čekajte. Prvo se postavlja pitanje šta je najjači utisak. Najjači utisak je error, ajde, error. Učinili ste mi dobro. Ne. A onda se postavlja pitanje zašto su svi osim Oaze ostali utisci error. Naravno, svi smo mi u nekom erroru, ili ako ga dobro izgovaram, ne znam sad tačno. Dobro. Međutim, zato što mi pristajemo na to, jednostavno smo... kako da kažem, jeftini. Postali smo jako jeftini, što bi gospodin Rale rekao, sve manje slobodomislićih ljudi, sve više ljudi koji imaju cenu, a s tim u vezi, apropo toga, je recimo, pod uslovom da me ne isključite, i ova, kako da kažem, papagajska priča o pandemiji. Znači, nešto što ne ispunjava uslove za pandemiju je proglašeno pandemiju, svi ga ponavljaju jer su pristali da to ponavljaju. Znači, isto, znači sve se to uklapa u naše pristajanje, na šta smo sve spremni za radi naših, kako da kažem, malih i sitnih ciljeva. I vrtit ćemo se u krugu milion puta, evo, jedna mala stvar, znači, kao ilustracija svega toga. U Srbiji godišnje umre 20.000 ljudi od raka. To više nije pandemija, to je 60 dnevno i na jednim ovim, kako se zove, medijima to nećete vidjeti. A bombardovanje o koroni je non stop svakog dana, svakog minuta, svakog sata i gde smo došli. Znači, pristali smo i vi kao mediji i bilo ko drugi da uđe u tu igranku i tako i sa političarima, tako i sa ljudima koji se prodaju političarima. Znači, vrtit ćemo se u krugu jer su našli našu, kako da kažem, našu cenu. Znači, kupit će nas nekog za manje, nekog za više i ne vidim, ja iskreno da budem da ne crnim ovu emisiju sad i sve naše živote, ali sve smo jeftini i sve nas lakše kupuju, a mi ne preduzimamo ništa. Tako da ne vidim to, gospođo Vecković, kraj tome. I da završimo, da ne dužim, mi smo kao Jovo Bakić, 90% naš, sve znamo, ali ništa ne može. Hvala vam, laku noć. I da vidimo, šta je Dejane najjači utisak sa ove liste? Pa ja ne bi za Vušića glasao u životu, pa svi, znači, otpadaju ovi, osim ove Oaze. I to je jedan divan, plemenit projekat koji smo imali prilike da vidimo. To je mnogo lepo i to je nešto što je mnogo bitnije od svega ostalog što smo videli u ovom freak show koji smo imali prilike da vidimo. Eto, ja bih za to glasao. A van liste, najveći utisak prošle nedelje mi je što sam našao dete minus 4 lista. Stvarno? Da, u Ciglani gore sam gledao u travu i vidio dete minus, mnogo sam bio srećan. Male te stvari razvesele. Jesi tražio ili ona tražila tebe? Nisam, pogledao sam i vidio sam dete, ali ne bio sam srećan. Eto, to mi je najlepše što se dogodilo. Sande, šta je najjači utisak sa liste? Nebojša Stefanović, mislim da je to broj 8. Jeste da je to već viđeno, ali me stvarno uvek iz početka fascinira do koje mere mogu ljudi da sebe ponize i ovo je dno dna na šta je on spao u ovome, da sedi i napada opoziciju u trenutku da ga cela zemlja izglasava nepoverenje, to je cela zemlja naprednjaka njegovih, tako da mi je baš onako šokantan cao taj govor bio. A vidi, meni je to palo na pamet sad kad sam sve ovo listala, čak i 2016. godina je, kad ti govoriš kako te obradovalo što se u izveštaju Evropskog parlamenta pojavila Sava Mala i da si imala tu nadu da to što se je to pojavilo će nešto pomoći da se otkrije uloga Nebojše Stefanovića. Umeđu vremenu, šta se desilo? Koliko ti u ovom trenutku imaš tužbi od Nebojše Stefanovića? Više ni jednu, gotovi smo. Gotovi smo, obišli smo sve krugove, dva puta smo bili na Vrhovnom kasacijenom sudu i dobila sam pravosnažnu presudu od kasacijenog suda, koja je jedna jako lepa veza celo novinarstvo.
jer kasacioni sud utvrđuje pravila. To znači da sutra ni ti nećeš biti tužena, jer ovo sada što je presuđeno u mom slučaju postaje pravilo. Presedan. Da. I presuda glasi? Presuda glasi da on mora da trpi ono što je rekao i Međunarodni sud za ljudska prava i svi, da on mora da trpi kao čovek koji je na takvoj funkciji svaku kritiku, da kritika koja je izložena od moje strane, čak i ako se pokaže da nije tačna, rečena je sa dobrom namerom i zahvaljujući istraživanjima koje sam obavila, a ja jesam obavila istraživanja koje je sud prepoznao, onda u tom slučaju ja ne mogu biti kriva. Dobro. Šta je najveći utisak rada? Najjači utisak sa liste je svakako za mene Oaza. Mislim, imam prosto, ne zato što je u vezi sa profesijom kojom se bavim, nego mislim da je inače važno da ako ništa, eto, ako Dejan, ako skrenemo pažnju na nešto drugo nego što su sve ove gadosti, sve sa ovaj gnoj, eto, to mi je iz tog razloga i naravno zbog toga što je to film koji je potpuno drugačiji od onoga što se sada masovno se snimaju, mislim, desetine raznih formata i raznih, kako bih rekao, filmova ili serija ili tako. Ovo je nešto što u stvari mene podsjeća i zapravo mi vraća veru u to da eto ima još poneko ko zaista svoj život i sve što zna zalaže za nešto što je humano i što je film, što je umetnost na kraju krajeva. A mimo liste utisak je ličan. Ja sam pre nedelju dana imao premijeru Čehovljevog Višnjika i to je u Srpskom narodnom pozorištu, režirao sam taj komad. Imao sam savršenu ekipu neverovatnih saradnika, Ivanu Stefanović, Vladislavu Cunnington, Eriku Janović, Dejana Sredojevića i divne glumce. I mi smo skoro tri meseca, zbog pandemije je to malo duži proces, ali Čehov to i Čehovu prija, i nama prija. Mi smo se u stvari tri meseca bavili jednim potpuno drugim svetom i nekim drugim rečnikom, uopšte pokušavali da kažemo nešto o tome šta je nama najvažnije u životu. A u životu je najvažnije da, tako smo mi razumeli Čehova, da svoj život protraćiš voleći nekog. I da u tom smislu svi mogu biti i grešni, ali niko nije uzalud tračio svoj život. Tako, ta iluzija smisla i uopšte vera da je ljubav u stvari nešto, to smo malo zaboravili i to smo malo nema prostora za to, malo ne stiže na red od svih ovih užasa kojima smo okruženi. Pa evo, ako je Rava ovo otvorio, šta je najvažnije na svetu, šta je najvažnije na svetu? Meni? Porodica. Tebi. Apsolutno. Tebi? Ljubav. Generalno ljubav. Pošto smo socijalna bića i ako ti provedeš trveći se sa celim svojom okolinom i svi te mrze, kakav li je to jadan život? Koliko je... Pitanje, zamislio si predsednik i skupiti se 20.000 ljudi i vičeti ispod prozora. Istog trenutka bi izašao. Ne možeš da podneseš tu mržnju. A ljudi, ako voliš ljude i oni tebe vole, budeš dobar prema drugima i oni su dobri prema drugima i to je, možda je to malo plitko s moje strane. Nisam ja baš neki dubok čovjek, ali to je jako praktično i ljubav je ključna. A čini mi se, kad smo došli do ovde, da možda, kažeš, zaboravili smo malo na to, ali možda bi uvod bio da probamo makar da se ne mrzimo. Pa možda je to neki uvod da počnemo. Ne treba da se ne mrzimo. Malo je to. Treba da se volimo. Treba da se volimo. Treba da volimo, da to je... To je duboko osjećanje. A stari Grci su za ljubav imali preko 30 sinonima, odnosno različitih reči koje određuju različitu vrstu ljubavi. Tako da ja ovo isto razumem
Kao da se ljubav. Nađe 30 ljudi vrednih ljubavi? Može da se nađe jedan, to je sasvim dovoljno. Za jedan život jedno biće je dovoljno. Šta je rekao Twitter, oprosti? 6. Twitter je rekao 6. E pa da, ovo je pa divno. Oaza. Da, Oaza je, znači, utisak protekle nedelje i bravo, mnogo se radujem. Hvala vama i hvala Twitteru za ovaj pobjednički predlog. Hvala vam što ste nas slušali i vidimo se za 7 dana. Hvala vam. Laku noć. E tako. Kako ti se sviđa novi dom? Ne sviđa mi se. E zašto? Želim da se vratim u stari dom. Pa to ne možeš. Ja ću da pobegnem. A gde ćeš da pobegneš? Kod majke. Kod majke? Da. E, zvala me. Zvala te? Da. Stvarno? Stvarno. Ja nemam broj. Ona te zvala? Da, ona me zvala. Ja sam nu. A šta ti je rekla? Da idem kod nje. Stvarno? To ti je rekla? To mi je rekla. Stvarno? Da. Šta ti je rekla? Šta ti je rekla? Ne mogu.